Dobar dan, poštovani gledalci, evo hvala vam što gledate i pratite sa mnom, evo najbritkiji lik na Balkanu, Britka Sablja. Sabljo, kako si mi, reci mi? Odlično, hvala ti na pitanju. Idemo lagano, lepo si to rekao, britka sablja, znači sečemo sve sada. Satanisti kako prolaze pored tebe, jel su nekad preživjeli, kako? Teško, prolaze kao salata. Kao salata kroz nož. Kao salata, da. Znači, Sabljo, imaju problema s tom, grdnih. Tako je. Lajkujte stream i zapratite kanal. Ne, ne, ispoštujte, brate, ispoštujte. Ispoštujte da pogura algoritam. Da, algoritam, ipak, Sablja, realno, bez algoritma mi bi svi propali ovde na YouTube. Tako da, algoritam nas gura. Tako je. Sablja, reci mi, bre, ti, evo, evo da najavimo, što bi rekao, Da li bre, samo live ulazimo stream. u teror ili Uđi u kantor? sve, bre. A, Aha, da bi imali ono isti tim. uđi u teroristu, teroristu. Eto, tu sam. Sablja, sad ću ja da uđem u teroristu. Evo, gde je Sablja? Gde si, gde si, gde si? Evo ga, brate, ispoštao. Idemo. Ko te puca, Sablja? Neko te konstantno puca u glavu, Sablja. Kristijan. Sablja, ko te to puca, alo? Kako ih skidam, brate, au. A kad si doktor igrice, nema šta. Vidi se da se vežbalo, nema šta. Vežbalo se. Ljudi, vi pišite u komentarima da li ćete igramo LoL, šta ćete igramo. Sad vidim kako se stoji live, znaš ti. Znaš da sam bolje izbrisao onaj moj intervju kod njega? Što? Pa ne znam, samo ga izbrisao jednom. Ja još sam timo da E, dođem. onda mi je sve jasno. Znači, Savljo, kako ćemo prema njemu, Savljo, da ga... Ma ne, nego zbog toga što ima malo pregleda, Evo. brate. A pa dobro, zamisli ti zoveš Bernom da ima malo prega da ti izbrišeš, ne znam kakve to veze ima. Pa, znam, ali ja ne vidim drugo objašnjenje, brate. Pa dobro, zašto bih izbrisao, znaš? Pa o tome ti pričam. Ne kapiram onda. A ne kapiram ni ja sad. A mislim... Pa Pa ne, ne mislim posle... kapiram, brate, nije okej, brate, to mislim. Pa normalno da nije okej, okay, ali morat ćemo sad da ga sankcionišemo i ti malo, da ga, ono... Da mu objasnimo kako stoje stvari. Sabljo, hoće ti 1-6 da igramo lepo kompetitiv tamo. Sabljo, se čujemo, ba to? E, čujemo se nešto, sam samo uzeo, evo Kažem, krećemo. hoćeš 1-6 da igramo. Nemam. Ajde, ja ti pošaljem link, igramo kad se završi premijera. A znam, brate, ali igrao sam ga, brate, još pre rata, zaboravio sam. Pre rata. Kreće kidanje, bato, idemo. Samo da pitam, hoćeš... Kidanje, bato, da vidiš kako se krše. A sad ću da vidim, sad gledam tebe, evo, svi gledaju tebe, svi su uprti u tebe. Pozdrav za brata Mediolanum, a kako Mediolanum, brat naš? Pozdrav za brata. Pozdrav za... Ne znam. Ne mogu da ga nađem nigde. Evo ga. Ajmo sa... Uf. Dobre. Puškica, dođi, gotovi su. Got samo da mu pišne. Nego sad još šta sam sada tebe pre te da pitam. Sad Ali... će, brada, kita. Sad ćeš da vidiš, ima da budem prvi na listi, brate. Nego čekaj samo bre te pitanje na pitanje. Sad mi nikako ne ide u glavu bre. Šta? Sad, ma za bre, čekaj, ti sad snimaš ovu premijeru i onda kao, ja ćeš moći onda da igramo, ili ne? Pa dobro, premijera je tek za pola sata, brate. Tad ću da ispratim to. I kad ispratiš onda imaš vremena da ispoštaš braću, ili ne možeš da ispoštaš? Pa mogu, ali znaš šta je Srđan rekao da će da zove, valjda ono da si Ere, tu. Srki mi plan, tvari kada mi plan tamo. Vidi s njim da ne... Da mi ne uzme sablje, da mi uzme E, sablje. vidi ti, uzmi mu Stevana nekako, odvuci mu pažnju da Stevan otkaže. E, aj sad ću da ga zovem. Vidi, evo, pa ja ti kažem A kako jesi možeš mudar, da... ej, jesi mudar. Kako možeš situaciju da okreneš u svoju korist. E, jedino to, bad. A sad dal bi Stevan... Uzmi, snimaj sa Stevanom nešto ovako do pola 10, a ja posle pola 10 ne mogu. A što ne možeš posle pola 10? Al kao, Ajo, šalimo e, se. volim te, jesi legend. Jesi, brate, ajde ništa, dogovorili smo, sad ćemo... Ne moram sve da ti pričam, da te ti crtam. E, a jesi, nalakiran si sa dve strane, Savljo, duplo.
Sanja je najveći, brate. Znaš ono kad kažu, a premazan sam, e, ja sam prelakiran, brate. Pa ti si to duplo. Nešto, to je jedan viši stepen. Ma ti si premazan i onda duplo, da, ti si viši stepen. Pozdrav za, za kapetana Mileta. E, u suštini, bre, Savljo, kažem ti... Ti si, bre, prelakiran duplo. Ne, a, znači, Savljo, misliš samo da napravim ja tu lep plan i ja i ti da igramo lepo kod ljudi. Kako ih skidam, bato moj? A morali bi, Savljo, da igramo prije 1-6, aj ti. Čim dobiješ skinu. Ban, igramo 1-6. Da, ali gledaj. Ne mogu ja taj 1-6 igram, brate. Ne znam šta, zaboravio sam. Pa podsjetio bi se, ali ne želim da se sećam. Ne želim da se sećam. Čekaj. Ne, ono, znam, brate, da je ono, malo je slabija samo grafika, inače ovako je dobar, nije loš ono. A daj da igramo kad ti daju ban, da onda nešto bar imamo da ustane dan, da igramo. Ko je prvi kod nas u listi? A dobro, ja sam... Znači, Sablio, kažeš mi sve ide kako treba. Sve lagano. A dobro, kad ti igraš... Pozdrav za našeg brata Srkija. Za... jel prati on stream? Ne prati. Da znaš odmah da ne prati, da... da ga pa ne, nego neko da ga pozdravimo. Pa pozdravi ga ti, znači kažeš me ne gleda, ne gleda on stream, rekao mi da ima neka posla, da nema šansa. On nikad ne gleda moje streamove, tako da... Srki ne ispošta nikad, brat. Nego daj ti meni reci Sablja bre, znači... Evo gleda nas već tri ljudi. Čim napišem ime, bato Sablja, već troja nas gleda. U suštini, šta sam te brati, kažem Sabljom? Znači, kažeš mi da ja to nekako iskombinujem. A ne znam, brate, budi mudar. Lije, vidjet ćemo nešto iskombinujemo, nema brinješ. Nešto ćemo da vidimo. Ako neće... Muhamed Breg, onda će Breg Muhamedu. Ili obrnuto, kako već. Znači ti si, znači samo stevicu neko duvatim za nogu. E, a gde nam je brat ovaj brej? Otišao brat, idi da završava, kaže neka posla, sad će da ono, nema ništa brat. Nije mi ispoštao. Otišao brat. Eto, veći brat ja nego... A Savljo, ti si uvijek tu, nema tu šta. Ti uvijek ispoštao. Šalimo se malo, tu smo brate, tu smo da se podržimo. A tu najjača, nema Savljo, ja ne znam da li ima jača ekipa od ono. Od mene i tebe, Tango i Cash. E da, i nešto sam se, brate, iznervirao oko GTA, brate, moram da ga instaliram ponovo, imam ga, nego morao sam da ga deinstaliram, a nisam ga instalirao još uvijek. Slušaj, ja sam ga instalirao, imam ga tu i onako smaram, oni single player je dosadan baš, ali jedino multiplayera koje ću da igramo. Pa da, single player je dosadan, multiplayer, online igramo. Pa daj samo mi objasni ono da uđem na ono online mode. Nećemo to da rešimo, samo da ja instaliram da mogu da uđem, brate. E, moramo trke da igramo. Trke obavezno. Trke, lude trke. Da, ono, ja protiv uništio bi te Sablja totalno. Ne sumnjam, brate. A možda bi ti mene, nisam toliki profesionalac. U realnom životu da. E, sad u GTA-u. U GTA ne verujem, ne znam. Ma da pazi, mene taksisti brže voze, gledaj ti kažem. A, ovaj bre, šta sam teo? Ne, ozbiljno, ja stvarno imam taj problem da meni to navika da brzo vozim, znaš. Evo re, Savlje, znači ti u GTA-u isto ko lud. Jer imam utisak da bi se uspavao kad bi sporo vozio. He, znači s tom nigde ne treba čovjek ide. A nema šanse, brate. Meni koncentracija radi samo kad brzo vozim. Ti najbolje lepo sporo vozi kod čovjek. Znači, Sabljo, idem u rumu, a da ne javimo gledalcima. Idem u rumu 200 na sat, brate. Da, kome upostiti idemo? Baba Mari, kome? Pusti Ivana Gavrilovića, pusti ili ću ja da pustim? Pusti ti da tvoje uvci, ja ću copyright da dobim. Dobio sam copyright, bro, Panteri, ono, nije teo stream da mi se, ono, uploaduje. Može i ovde i u kantere da se dobije copyright kad neko pusti neku muziku. To nisam znao. Može. Ali ja sam puštao baš dugo, cijelu pesmu sam bio pustio i Johnny slušali i onda... I onda ono...
Pa bi se reklo, bilo je interesantno. Mi si pobijali između sebe već. Al pukli, brat. Stvarno su pukli. Ovi naši, normalno. Mentalno, mentalno pukli. A normalno će da puknu, bre, Sablja, kad ne igraju s nama. U timu. Znači, Sablja generalno mi kaže da je takva situacija. Takva, brate moj. Kako se bre zove ono... ubiše me. Nego šta sam bre dada, znači kažeš mi da taktika ide ovako, znači zovem Stevicu, ali neće Stevica teti, on se već dogovorio s Crkijem. Sablja. Kako me ubiše, brate, a neće. A kažem ti, neće Stevica teti, da on će, da on se već dogovorio s ovim. A ti znaš kako je on odgovoran, bato. On je odgovoran u minu dolazi čovjek, tako da to je problem. Jel se čujemo, bato, ne čujemo se? Čujemo se, nego brate, kako zna gde sam, brate? Kako zna gde sam? Pa dobro, pa čit, dobro, normalno, kupi se za 10 eura, ima se, kupi dobar čit. Znaš kako bi ga tuko kundakom u glavu? Kundakom! Šta je kundak, bato? Pa samo da ga sretnem negde. Ali čekaj, Sablja, šta ti kažeš ovim čitarima, šta bi ti njima radio iskreno ovako, evo da ih vidiš uživo. A brate, vezo bi ih i tuko bi kundakom u glavu, brate, da im ja objasnim. Igra mi tu 3 mjeseca, razumeš, i odjednom on profesionalac zna gde su ljudi, razumeš. Nema ono da se okreće levo i desno, znaš ono kad ideš, da pogledaš i levo i desno. On ne, ide levo na mene, brate. A dobro, Sablja, ti ne kapiraš, čovjek zna da igra, nije to toga. Pravo, čovjek ide levo na mene. Ere, Sablja. A čekaj, kako bi ti njima, ti bi kundakom u glavu, a? A kundakom u glavu, znaš kako bi... A čekaj, da bi ti ih poređao na redu, kako ideš pred autobusku stanicu i šta redom kundakom? Redom, bač. E, bre, Sablja, pa dobiš li bi iz ljudskih prava na tebe, čovječe, da te gone. Ne, lik, tačno zna gde sam. Pa dobro, kupio cheat, pošteno dao 10 eura i sad igre. Sad još tebi da kupim jedan cheat isto? Ne treba. Da ti kupimo i meni i tebi u paketu, bat, kad kupiš dva onda dođe. Samo ovdje treba da uvedu ono što... ono kad sam pričao, brate, jednu Zolju da uvedu. Jel bih sa Zoljom skinuo sve, a? Zolja, bato. E, pa moraš Zolju. Nek odmah skrene levo, ne mora da gleda desno. A šta ako... Nek odmah skrene levo, direktno u facu da mu nabijem Zolju. A šta ako je 16.000 dolara da košta mnogo para, kak ćemo onda? A ne, štekaću, brate. I onda kupiš Zoljicu, a? Kupim Zolju, poslednja runda. Ne, do bog, sve ih pobiješ, razneseš ih sve u vazduh. Dignem govedo u vazduh i gotova stvar. A budara nisu dodali Zolju, stvarno su i ovi CSGO-a su očajni. Da, ne dodaju najveće oružje. Zolje. Šta me nevjera, Sablja, ovi kad pravi u igrici, znaš ti kako su oni očeni, ništa tvoje ideje uopšte ne uzimaju, naprimjer Zolju da dodaju ili tako nešto da urade. Kapiraš? Aha. Sablja, koncentrisam na maks. Čovjek koncentrisam, sad ćemo gledamo njegov gameplay. Evo, gledamo Sabljicu. Srki je objavio nešto u grupi, je. Najavio Srđan live sa Stevicom. Šta je najavio? Najavio u 9:30 live stream. Eto. Dodamo Stevana sad u poziv. Ma ja, sad igrice, brate. Pa da nam objasni kako bi on, kako u starom vremena rješavalo s tim cheaterima. Kako je s njima radio. A. Ne, bre, sad. A nema, mi smo zatranili. A sad još, šta je kundak? Kundak. A šta je? K-U-N-D-A-K. A šta je? Drška od pištolja. Od puške. Ona drška, ona. A, sa kundakom. Sve u glavu, direkt. A čak i direkt u glavu. Samo u glavu, bat. Precizno i jak.
Ali ne bi valjda precizno jak. Precizno jako, bro. Napravio sam im genocid. Genocid sam im napravio. U suštini je sad me znači precizno jako. Da. Kundek. E, nikad u životu nisam čuo za kundek, bro. Neverovatno, ne, samo ovo samo čovjek da uzme i da strelja. Jel treba njih izvesti na poljanu da ih pobijemo, samo s kundakom u glavu da ih prevaspitamo? Na polje, na livadu, brat. Na livadicu, a? Livadica, batom. A ko će da skida glave, ja li ti? Ma ja, Zolju jednu, brate, nema tu puno se troši, brate. Zolja jedna, bato. Da ne ciljamo. Jedan klik, brate, onako između njih i to je to. A ti bih naređao sve kao Lego kockice. Da. Što da se maltretiram ja da pucam. A skupa, znaš ti koliko košta raketa od Zolje, brate? Skupa to. Jedna raketa, brate, ali onako da bude... A čekaj, jel bi u toj raketi, jel bi razlio još nekog? Evo imaš neku ličnost koju bi ti razna. Ne bi valjda tu bio Marko Stambolije, to posle ne bi bio, tako? Ne. Kakve veze on ima sa kanterima? A pa možda on čituje, otko znaš? Ne znam da li igra. Pa možda čituje, ja mislim, otko znaš, bato, čituje dečko 100%. Čituje garantovan. A on koristi onaj wall assistance, bato, aim hack. Opasan je Stambolija, nema šta. Ovi naši kao da su nesposobni. Stvarno, brate, sramota me i što igram, brate. A snima, ne. Ali kažem ti, bre, Sablja, bre, mogli bi, bre, da ih naređamo i ti uzmi Zoljicu i da sređujemo te. Lagano bi to ispalo sve. Slušaj, ja ću za kundakom prvo da ih prevaspitam, ako ponovo budu čitovali, ti lepo idu kod Sablja, a znaš šta se radi kod Sablja. Zolja, bato, i... Sam jedan moj ovako poznanik je rekao da to treba kašikarom da se radi, šta ti misliš o toj ideji? Jel' mnogo radikalna? Pa... Može i kašikara, znaš, ali bolje Zolja. Zolja je ipak proverena. Zolja je ipak proverena i kašikara, mislim, vrši posao. Sada gledajte se samo da se koncentrišemo i Sablja. Treba bat uzeti kundak. Plantovo sam je, Sabljo. Jel da? Plantovo sam je, brate. Idemo lagano. Gledaj gameplay samo gledaj i uči. Obrazovanje. Osnovno obrazovanje. Hoćemo moći 3 na 4. Evo, prilazi, brate, prilaze, tri, sad troje, četvoro njih. Sad ću da ih ispoštovam. Četvoro njih. Ispoštovam me, brate, ispoštovam me. Nema šta, ispoštovam me sa snajperom. Sad smo ih ispoštovali mi njih, nemo grešim dušu. Defuzat će, brate, jer. Ere, ja, znaju tačno gde smo, svi joj tačno znaju. A, Sablja? Ma, vidio sam, ono, neću da se nerviram bez veze. E, a u kompeciji imaju manje cheatera, ako ćemo realno, ovde najviše ima. E, valjda čuo sam kad pređem ono 21. rank da sam premium i da tu nema cheatera. Pa manje, ali ima i tu, ali manje, ja sam već 21. rank. I ja kad igram sam, mnogo malo cheatera ima. To je istina, to tamo. Kažem ti, ja sam 21. i ono... Tako da, e, Sablja, si vidio? E, si vidio ovo? Ne. Kroz zid u glavu me ubio. Kroz zid u glavu. Eto, čist primjer, brate. Jaaa, juj, si vidio, jaaa, bato, kaki sve. A ne smiju da igraju, oni, ti što bi rekao, ne znaju bi očitavati da igraju, ali tako?
Oni ne znaju da igraju bez čitova. Nesposobni su bez čitova. Nesposobni su to tamo. Jere, sad. Al ti si tu da igraš, a si ih bato naslagao, a? Ko sandvič, ko salamu, šunkri. Evo ga, gledamo brata Sabljuje. Vidim koliko ljudi gleda stream, živo mi interesuje da pogledamo. Doverimo. Kamera. kaže bre brat ovaj Mediolanum kaže da slušaju Sabljeni ideje, promen bi im skočio kako pritisak od kafe. Kao pritisak od kafe. Sabljeno, što ne slušaju tvoje ideje, bat? Šta bi im skočilo? Kaže, skočio bi im, kaže, sad ću ti pročitam. skočio bi im pritisak kao od kafe. A. Mislim, kao za popularnu sigaricu. A, pa da. Tačno znaju gde smo. Svi da? Svi da ti u sramotu je. Treba ih tući samo kundakom u glavu. Ajmo sam ja i ti kada igramo. On došao i sve neke imena... Pederska. Pera, Mika, Žika, brate, ono, razumeš, i on igra, kao on je pro, on je talentovan, ta, znaš. Ima veze, kad se rodi, ima veze što je prvi rang, znaš, on je talentovan. A talent, bato, čist, od rođenja. Slavio, prihvatio je, bato, prihvati. E, a da prihvatim, čekaj. Oćemo ja na tebe, Slavio, te malo izvežem, ali ćemo casual ovo. Tek da izađem samo iz ovoga. Ajde. Ma sad je znači kundakom u glavu, napisat ću naslov, treba ih tući predizno jako kundakom u glavu. Tako je. A, nažalost ljudi, ne, moramo ovo da proširujemo Sablja, da više ljudi otkrije mudrost tvoju. O, bato... Ej, gde si, u koga si? Aha, čekaj. Ma, dodaj Antika im, bato, najjače igrač na Balkanu. Pozdrav za Mediolanuma, brata našeg. Hoćemo da igramo 1-1, hoćemo ovaj casual. Ajmo malo 1-1 i mora da izađem, brate. Ajde, bato, ajde. Koji ćeš mapu? Hoćeš onu standardnu ili neku novu? O standardica, brate, šta hoćeš? A, moj standardica. Standardica, Sablja. Ja se slažem s tom. Sad sam upalio. A Sablja, što ne dodaju tank u igricu? A? Kažem, trebali bi i tank da dodaju, ne bi bilo odmet. Kažemo u CSGO trebali bi tank da dodajem. E, pa ne moram, Zolja je dovoljna. Znači čistio bi ih sve. Lagano. A Miro bacač? Ne, samo Zolja. A ove čitere da ih vratiš u pelen, a? U pelen. Ma da ih vratim u period dinosaurusa, brate. U inkubator. Ali evolucionisti kaže da to je bilo pre 50 više miliona godine. Šta ti, Sablja, o tome misliš? Jeste, bilo pre milijardu. ti ih vratioš hard reset. Jel ti ušto, Sabljice, nije? Ne. Kako ti bre nije ušto? E, res. Pišem nešto. Samo piši. Sablja već preglede nabije. Dok mi spavamo, Sablja se obogaćuje. Ušao, brat. Šta ima? Ušao, brat. A, nisam. Samo da ima. Ouu, premijera sa Bernijem, a? A. Auuu, Sablja, brate, tu te... Čekaju, 5 ljudi već čekaj, ja ovo nisam nigde vidio da ovako ljudi čekaj. A zamisli da sam izbacio par dana pre, dan, dva. Pa ne do bog to, bre, to bi bilo... Ovo je bilo sat i po pred premijeru. Ma to je bilo čisto ovako, što bi si ti rekao da se to nađe. Evo re, Sablja, jesi legenda. Ljudi, gledajte kako se prosipa glava sa 2 metra nadomske razdaljene. Dođete ovako nasiljati i onda ga cepate u glavu samo. Ja ću se Sabljom sada vežbam tu tehniku u glavu, kroz travu. Samo da se Sablja respawnuje u glavu.
Znači morate da vežbate sablju da udarate u glavu. I tako. Ja sablja lepo rekao, vi morate njih kundakom u glavu direkt. Da nije Srki sablja, nije li valjda on? Nije. Dobro je Srki opasan. Samo dragi gledalci da vidimo kakva je situacija s ovim. Ako može neko da šeruje stream, ne ga šeruje tamo onoj grupi Teokratski pokret. Bilo bi pozdrav. Gde ćemo? A koji stream? Pa ovaj i sad se radimo. A? Ako neko ovdje da ga šeruje, bilo bi poželjno. Opa! Opa, sablja! Šta si desilo s tom čovječe? Nemam pojma. Posti profesionala sam. Oni cheateri ti isčeli su ti, brate. Pa, ovaj... Šta sam teo? Šta si teo? E, kreće uskoro premijera, brate. Ere, sablja! Morat ću da pratim ovo, da izletim da pratim dok mi ne dođe ono određena ekipa tu moderatora. Pa hoće se vratiš na stream, ali gledat ću... Hoću, ako vidim da je sve kako treba, vraćam se. Ja sam tu na Skype-u, ono, slobodno zove, jej. Marko, hoće duđu Battle Competitive igramo? Ha? Savljo, Battle, si tu još? Samo sekundu. Tu sam, tu sam. Ostani na live-u neka, ti komentariš i sa mnom, može? Jel može Sabljo? Može, lagano. Ali tek kreće za 2 minuta, ono za 3, koliko? Ne, to je to, vratit ću se ja ako vidim da je sve kako treba. Ajde, ja sam tu na Skype, ali nemoj da izaš iz poziva, nego samo idi na brzinu, pogledaj da li to radi, pa da igram ono, da se boostujem pregledi malo. Opa, Sabljo, igralo se! Igralo se, igralo se. Koja je tajna tog uspeha? Lagana tajna. Sad ću te prosim, ne? Gotovo si. Sam sam se šlogirao. Izvršio čovjek harikiri. Ma nema ništa. Samo ubistvo čovjek izvršio. Kikiriki. Opa, kak' se tehnika? Op, kirikiri. Eto. Ostalo mi 14 života. Opa, harikiri. Oj, harikiri. Reci mi kad će zoveš Dejana Lučića da gostuje preko tebe. Zvaćemo ga. Dekija, brate. Kažem ti, ne znam kako si ti namestio ono da ti setka stream, meni super rad igrit, samo mi stream, malkice mi setka, nem puno. Meni stream ne setka nego igrica, brate, malo, ne mogu ono da podesim. A meni setka stream. Doj, mora da izađem sad, brate. Ma ostani na Skype-u, samo gledaj live, šta fali. Ajde. Pa što da ne, da mi nabijaš pregled, ja ću da igram odvojeno ovako, da pratim. Ajde, ali ako ovaj, pošto pratim ovamo, mora da čitam i ove komentare, neke, da vidim nešto. Ma čitaj ti, ajde. Ako te ne čujem sve ili ne registrujem sve, nemoj da zameriš. Ma ne zamerim, brato, nikad. Ja, ti si legend uvijek bio, Sablja. Uvijek si tu, brate. Hvala, brate moj, uvijek. Sablja, evo ga, kreće za 30 sekunde. A ko je bata ovaj idealni spoj neki bata? Da komentarišemo zabirne komentare sad bata. Sad bi dugo se čekalo ovo je. Već ljudi polako pucaju. Premijera kreće. Sablja se zaleći. E, hoće Lali zagledao? Au, Lali sad čupa kosu. Na aparatima. Sablja, učutkaš narod malo, au, jesi legenda, je. Vrate, 300 sekundi, ako mu se ponovi sljedeći put, vrate... Ako gledaš stream, to ti je bila samo vaspitna. To je samo vaspitna. Da, 900 sekundi, dosta mu, ne znam koliko je to u minuti. Čim dođe Vojvoda, Sablja ima odrešen ruki. Samo Vojvoda da dođe i Sablja može lagano da nastavi, da. Vojvoda je oštar, on je opasan. Nisam ništa editovao ovo, brate. Samo sam snimio i tako izbacio. Pa nisam ni ja. A ko će deliti video dva sata, ja to nikad ni radim. Da, bre, ono i više zauzima posle onog giga i gigabajta. Ma, bre, ma da, bre, koji će ni edit. Ja čekam da se uploadu ti vidi i moji, kažem ti nam go dugo. Ono, čekam i ko zna ko. Tako da...
O, odmah reklamu puštaju na ovo, pre nego što krene. Ko reklamu pušta? Reklamu puštaju, ne znam, nešto Unicredit, banka. Ma svaka im čast, bre, tako i treba. Evo, ovo će prođe vrh. Tako, ne gura algoritam, što bi ti rekao, stavljao. Treba idemo, da, tako je, da gura algoritam. Ako možete, ljudi, vi uvijek pogledate reklamu, evo, to znači Sablji, vama je to malo, a Sablji je to puno, tako da, evo, ja molim sve, apelujem na sve gledaoce da gledaju reklame, bar malo. Bar prvih onih 5 sekundi, što bi se reklo da ih... Sad ćemo da imamo vre. O, grmi, grmi, kreći, kreći, narod već na hajpu, Sabljo, narod su hajpovo. Sabljo, igram protiv nekih čitere. Morat ćemo da vadimo oružje. Stigla neka poruka, bac. Nije ovaj da Stevan Tomović. Stevi se, brat naš. E, hoće to misli da nam u poziv tu u Skype? Ajde u poziv. Zatrimujem CSGO, ali ajde, mogu bi. Ček samo da ga pitam. A? Samo sekundu, ja sam tu na live-u, ljudi, Sablji, ti zabavlja. Ako možeš samo da se čujem s Stevanom, to je... 10 sekund. Važi, važi. Lajkujte stream, ljudi. Evo sad će da dođe ovaj Ilija minut samo jedan da obavi nešto. Tu sam ja sa vama. Sad ćemo s njim da se dogovorimo da ne ide, da ne ide kod SM Infobat. Sabljo? E, tu sam, tu sam. Kažem, sad služio sam sa Stevom, sad ćemo se dogovorimo nekako da ne ide kod SM Info, da ga izvučem nekako. Ajde, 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 ovaj, ja pratim sad ovo, moram da ispratim nešto. Ispoštuj bre, ti isprati. Rekao sam ljudima da lajkuju stream tamo. Hvala, ba to. Ništa, ništa, nego ona da... Uvek da pogura algoritam. Sad uvek ispoštuje. Brat, samo da kažem ti, ostali smo ja na nekog lika. I onda sad da vidimo gde. Gde je brat? Da ispoštuje. A Stejan mi je onaj video render, on će tako uradi, tako da... Sad ćemo da ga ubacimo u poziv, ja. Tu Skype, Sablji, ti ako, evo, ako ti je lakše da ne pričamo, kažem ti, možda ti tu isprati, pa se mi, kažem ti, ne znam, jel možeš li tu, a? Sablji? A? Kažem, ako ti je lakše, evo, ti slobodno izađi iz poziva, ako ne možeš da ispratiš, evo. A, znaš to, što slušam i ovamo zvuk i tebe, pa ne da, mogu da, da odmah... Ma da, da, opušteno, ma opušteno, idi tamo. Da registrujem. To uradi, to tvoje, pa si ja i ti smo uvijek tu na vezi. Oću, pa ću da upadnem na Skype-u. Pa upadni posle, tu smo. Lajkujte stream, ljudi, podržite tamo AIM team. Hvala, Sablji, aj pa se ja i ti čujemo, ona tu smo. Čujemo, čujemo. Ajde, ajde. Zaćemo Stevicu kasnije, da se čujemo s njim. Ouu, stream grmi, beto. Sablja grmelica. Sablja malo zajebo, samo trebao je da...
Da pusti do kraja. Ljudi, ako hoćete da streamujemo tamo, ako hoćete League of Legends, pišite za šta se zainteresuje. Šta da opalimo. Šta god da vam se igra, ono, tu sam na usluzi. Da, Stejan, sad će da upadne Stejan. Andreja, brat! Andreja, jedini brat tu, Medilanom otišao da gleda Sablju. Andreja, jedini brat tu da gleda stream, da ispoštuje brata. Što bi se reklo na maks. Sad će tu da uđe Dr. Tomović, bato. Andreja ima specijalno, bato, mogućnost da čuje Tomovića, tako da ono. Ja ne znam šta viš ti kažem, ono. Ako bude mogao da dođe Dr. Tomović, sad ćemo da ima. Posle ću vjerojatno da isključim ovaj stream i onda ću to palim još jedan da ću igram LOL. Ali to će da bude ono, da promijem samo naslov i te neke osnovne stvari. Pa ćemo posle da igramo i League of Legends malo. Ispoštite brata, lajkujte stream. Poštujte, što bi rekao brat Sablja. Tamo brata. Bata mi ispoštu. Ispoštovan, brate. Da vidim, bato, da vidim koji se vidi izbacio. Stavi link ovdje u chatu. Stavi link da vidim, ono. O Miroljubu video, ajde da... Da ispoštovan, brate, što bi se rekli. Pošalji, kažem ti samo Andreja video, da vidimo. Hvala, brate, uvijek ne uvijek i tu. Pošalji video, eto, ljudi, lajkujte. Ali gledaj, tu vidim da još neko gleda, lajkujte. Pošalji ga, stavi ga tu. A, na TikToku. Na TikToku, aha. Ništa, ako je na TikToku, onda slobodno stavi link od TikToka tvojeg, eto, da zapratimo najjačeg lika na Balkanu. Imam ja neki TikTok, ali ono, to se slabije koristi. Pa ćemo im Rusima da napišemo drop. Mi. A nemaju ni oni para za lebe. Nemaju ni oni moji braće, ne. Propalite tamo. Sad ćemo da imamo da odigramo nešto na nivou. Sad ćemo stavicu znamo. Stevane! Au, ne čuje se, nema vrata stevice. Drop me something. Andreja, bato, kako je bilo u školi danas? Ispričaj nam, evo ovako, za naše gledalci. Andrija. Kako u školici bila? Si mogao se izboriti sa satanistima? Ispoštovaše me. Joj, evo ga Heraldik, brat Johnny, je, ne gleda se Ljubara. Ne može bre, pokupio sam sve Sabljene fanove. Sablje otišu da gleda Ljubasa, bato. Već ti, e, Johnny, aj uđi na Skype ako ćeš da igramo 1-6. Aj, Johnny, poziv Johnny da igramo CS, bato 1-6.
public poziv. Johnny, odazovi se u chatu ako hoćeš, ti igramo. Johnny se odaziva. Evo ga Stevan, brate. Ljudi, ja vas palim live, ono kasnije.